Čikavero, kaži nam kako si ovdje kad si došao prvi put. Od 2002. Kako ti kažem, kao lovstvo je nebriga. Da si mogo da pomisliš da je ovo tvoja kuća, evo koliko si došao. Pa kad sam došao i pogledao kako je, mogo je da se ne prepozna. Aha. Ali... Koliko vremena si bio tamo u Srbiji i to? Posle koliko si došao? Posle 2 godine. Posle 2 godine. Gde si bio tamo? Pa i promenio sam puno mjesta. Aha. Puno mjesta? Od Valjeva pa do Vrnjačke banje sam tam bio. Znači tako, a? Da, da. I tako sam. Znači, i od kako se vratio 2002. godine? Nisam nigde mrdao dalje. Nigde, a? Ne, ona. Ti si dok si bio mlađi, bio si harmonikaš i majstor i bavio si se sa izgradnjom. Sve sam živo radio, samo nisam znao da kradem, to jedino mi je bilo mana. Znači sa kriminalom nisi se bavio? Nisam se bavio. Znači sve drugo si radio stalo? Drugo jesam. Sve, a? Sve. Nema šta mi nisam radio. Znači, najviše se pravarija, stolarija, zidarija, crkve, i bravariju se radio. Sve. Znači vrata, bravarije, ovo si radio? Vrata, prozore, i stolarske i bravarske sam radio. Znam, bravarske metalne si radio bio ranije. Sreteno si radio i Panteon. Mnogima sam pravio. Mnogi. Izloge, do prodavnice. Ti si u godine ovako kažeš da si 30 godište, jel? 30. I tako. Hvala Bogu, vidim, dobro se držiš, možeš još na nogi i tako. Krpi si još neki dan dok će biti. I tako, tu ti sivni i tako. Da, tu su deca, to mi unuci. I tu ste porodično svi, a? Da, svi. Svi. Gospođa žena, kako ti je? A Boga me starala. I ona popustila beše iz ovih Đurića ovdje, jel? Đurića. Stanemira, a? Majka, to je sestra Stanemira. A kaži mi ovila Kušici, ona što je Nata i oni... Ti sestra beše tebe, šta beše? Ne. To mi je svastika za onog muja mi je. A za muja onoga, za Dušana? Da. Bili su baš na Pinku skoro, kad su onaj... Možda ste gledali? Nisam gledao ja. Nisi gledao? Čuo sam, ali nisam gledao. I tako. Kaže mi, si išao skoro za Srbiju tamo, ti... Ne. Ovo mi ima 2 godine kako nisam bio. 2 godine, a? Da. Či tako. Vidimo ovdje ovi Španci dobro vas drže. Pa ti kažem, nikad imamo problema sa njima. Sa njima? Ne. I tako, znači, korektni su prema vama i tako? Prema nama su bili korektni, samo tako može. I tako. A inače okupator jeste, ali... Da. A ipak Španija nije priznala i ovo nezavisnost Kosova. Španija ne priznaje to. Da, i tako i. I oni vrlo lepo se odnose prema nama. Ja sam juče baš bio tamo Vuletiće da snimam tamo u Praški u Koš, zaseo. Vidim neki Albanac tamo na onome Baboviću se naselio zemlju. Iz Albanije, kaže neki 70 godina i tako da. Ne znam ko su, ja znam da nije ko je bio, sad ne znam. I tako, kaže, u podrob neki, ja snima ga iz neke vrzine, tamo neko trnje beže, nema ga. Odo do Praša ga tamo do grobljene, čuvi neke stoker, kada ne dođe do ekcesa nekog, da se ne svađaju i tako. Pa ću videm sa Tisa ovoga Milovanovića i tako. Dobro. I tako znači. Šta? Jel te obilaze ti Čikavelo, ovi komšije ovde i tako? Pa obilaze. Družite se i tako. Većinom, obilaze mi Šiptani dolaze kod meni. Pa dobro, ti si bio s njima dobar prijatelj, ili ne? I sarađivao? Sarađivao sa njima i sad isto. Isto? Dođu da kupe jagnjec, tele, svinju, kako košta. Neko da napravi nešto, da uradi 100 vrata. Znači, još se baviš tako u godinama poznima? Da, kako ne. I tako, znači, ja? Dobro, odlično. I tako. Znači, tako ti je to, a? Penziju nisi ostvario ovo, ne? Nemam nikakvu penziju. Nisi plaćao socijalno i ovo, ne? Ne. Znači, ti si išao ovako, znači? Ja sam čisto... Dobro, hvala Bogu, imam ovo tvoju. Jedna vrsta seljaka pravog. Dobro, klasičan seljak je tako, znači. I tako. Pravi, i ne stidim se što sam seljak. Da. I tako, znači. Rodio sam se kao seljak. Kaži mi, jel obrađujete zemlju i ovo što ovdje? Obrađujemo uvijek po jedno... Pšenicu to sejete? Sve po jedno 10 hektara pšenice. I tako prodajete i ovo, i šta da radiš? Stoku hranimo. I tako. Kaži mi, šta ti misliš za ovu nezavisnost što su oni preglasili ovo? Pa to zavisi od viših organa, viših sila. Da ste bili vi ubeđeni da neće ili da? Pa slušaj, nisam ubeđen da mora da bude tako, ni da neće biti tako. Mada i oni su izigrani Albanci, oni su dobili nadgledano nezavisnost. Da, kažem nešto,
Oni su uopšte nezadovoljni sada. Da. Pa vidimo, ekonomska kriza kod njih je malo i zajebana je ovo i... Pa i kriza i... Nemaju plate nikakve, ja sam razgovarao. I ono što su očekivali oni nema i... Da. Prema tome... I tako znači, ja? Ja njima javno kažem, vi imate sad državu, što živite lepo. Da. Ej, kaže, nemoj, molim te, nemoj. I tako ti će kažem. Znači ti više sad odmaraš ovo koji? Čuvam ovce. A ovce čuvaš? Slobodno vrijeme, kad sam dobro. Mora malo i da prešetaš, ti si u godinama ovako i da... Pustim ovce i... I tako znači, ja? Da. Da sam se slikao? Dobro, sedio se da moj brate, 100 put intervju davao kao... A Vero, sve ove mašine si dobio? To sam dobio kredit. Kredit, a? Da. I vratio u naturi. U naturi, a? Da. Odakle su bili vi što su dali kredit? I nemački. Znači nemački donatori, ja? Nemački donatori. Matica nemački. Koliko vrednost bilo? Oko 20.000. Evo da, znači ti si dobio ove mašine, evo vidimo ovdje. Znači kompletno za salari, a? Šlajperica. A šlajperica, znači sve. To je šlajperica. Vidimo, bavite se... To je brište dole. Da. Za ramove, za košnice pravite? Ovo je ramovi za košnice. Aha, znači to praviš, a? Da. I tako. Znači ja brikteri, gladač, ovaj kako se zove. Da, brikteri. I tako. Posle druge mašine sam nabavljao ja i... Da. Bez... Znači ti si u godine, vidim, baviš se s ovime? Pa do sada sam se bavio svak, redavno. Aha, redavno? Da, sada malo sam smanjio, deta rade. Aha. Radi unuk jedan. Znači 30 godište i baviš se s ovim salarijem i ovo? Da. I tako, znači ti si više kao samouk radiš to, a? Samo. Vi ste i bili ranije i harmonikaš u vreme kad je bilo i... Svega je bilo, svašta. I građevine, znači to je to, znači to su te donacije što... Kameno rezac. Da, 20.000 eura, kažeš u donaciju, a? Oko 20.000 eura je donacija. Te mašine, znači sve iz Turske stigo kamion, jel? Sve iz Turske. I tako, a? Znači ovo je u gornju mašinu ovamo i tako? Da. Ovo je dikt. Aha, to je to. Ovo je čap, ova ima 4-5 operacija radi. Aha, i tako. Znači koliko toliko odmah kad ste došli, snašli ste se da se bavite s nečem i tako da... Pa, to njihova ponuda mi je pomogla da radim to. Aha, i tako. Drugi nije imao niko zainteresovan da uzme. Da. Kaže, nisi radio stavari možda za ove kuće što su se gradili i tako ovo? Pa radio sam za svaku kuću ovde. Znači vrata, prozore? Sve što sam pravio ja ovde, sve je podeljeno ovim ljudima. Aha, što su radili kad ste došli u početku, znači u osam? Da, sve je podeljeno ljudima odavde. To je znači kredit koji je specijalno bio za ovde i to su radili tu da ostrane sve. Da, znači tu. I tako je bilo. Znači nije išlo unutrašnjosti ovde, na tohi i tako, ne? Znači to. Posto sam radio, ja. Pošto sam završio. Kaži mi, si ostvario primanja ovo što vlada Kosova daje 40 eura i tako? Slabo, ja to, kod da mi nisu ni davali mene. Da, i tako. Prvo to naša vlada skoro ništa mi nije. Pa ovo socijalu čujemo ukinuli što su... Socijalu, još, nešto daju 40 eura. 45 eura to. Da, to sve ovi kor što daje, evo. Da. A kaži mi ovo što ste primali gore uz Zvečanu, to vam odbili, jel? To ne primate više, a? Ja sam skoro počeo da primam nekim 3.500 i to je djeda nema više odbili su. Da, i tako. Dobro, vidim, ti se dosta u godine, kažeš, čuvaš stoku tu i tako. Bavim se stočarstvom sad. I ranije se bavio pčelama, vidim dole i ovo. Pčelarstvom se bavimo isto. Da, tako, dobro, čekaj. Pojemo 500 km godišnje. Aha. Ispacimo i kako kad. Jel imate plasman za prodaju i tako? Više za prijatelje i tako? Med, da. Prodajamo ili ovdje? U Mitrovici, jel? Evo ovdje, kod kući prodajem ja. A dobro, dolaze tu ovi naši. Dođe tu. Ima ovi profesori dole, ova srednja škola i tako. Ja, Šiptari dolazi, iz Peći dolazi kod me. Po narudžbini, jel? Dođe uz med 15-20 kila jedan i... Koliko se kreće ovdje, cijela ista ili? Od 5 evra, od 5 do 8 evra, zavisi. Aha, i tako. A gde kad radiš ove za košnice, ove ramovi, ovo, imaš naručene, vidim, dosta ovamo ili? Ne, ove što imam sada, sve su za mene. A za tebe, a? Evo je to tu, sve za mene. Aha. Trebno oko 200 i kusur komada ove godine. Aha. I tako. A imao sam naručeno. Radio sam i
pol. Dao sam to. I tako, znači. Stolove pravim većinom, vrata, Da. prozore, tako. I tako, znači. Da, čekaj. I da ti... Sad i svira. Znači, to je ta štala nova napravljena ti Čikaveljo? Sve ovo sad pravim. Sve, a? Sve izdala. Vidimo i ovaj kombajn, evo ovdje. To je kombajn tih 5 rata. Znači, ti si njega u Srbiji odneo, pa ponovo si došao ovdje, a? Vratio jedan sam ostavio ovdje i on je propao. Da. Ja sam imao. Znači, to je, evo vidimo u novu kuću i tako. Tamo smo je skinuli. Aha. Pa ste našli ovaj stari kombajn ovdje, niste? Evo ga na ulicu, vidiš gdje je tamo. Aha. I skinuto sve što valjalo, ostalo samo lupine. A, jes. Kad smo izdjeli tamo, tu je bio na ulicu. I tako je. I Znači, to su te pčele, kako nam je rekao Veličko Veda. Ostavit ću osam. Sreća nam i radi, ste su morili. Počela sezona setve, a?